Majo, kako ti je posle svega mišljenje o Marku Markoviću? Majo, kako ti je posle svega mišljenje o Marku Markoviću? Koliko je ta ljubav ostavila traga na tebi? Ljubav? Pa nije to bila ljubav. To je bila, ajde da kažem, neka onako veza. Mislim, mi smo se sve ukupno poljubili par puta, ali Marko Marković je neko ko je, po mom mišljenju, dobar momak, kulturan, vaspitan, ko nije pokazao neku lošu stranu sebe. I ja mislim da je on takav i u privatnom životu. Tako da, mi smo posle toga uvek imali korektan i drugarski odnos. Kažem ti, ajde, okej, mi smo bili u vezi, ali u tom odnosu smo se poljubili samo par puta. Nije to bilo ništa ozbiljno. Tako da, po mom mišljenju, on je skroz cool momak i šta znam, ono, znaš... Ali ti ide on u Žanu ili Žana uz njega? Zašto da ne? Mislim da... Mnogi to komentarišu, mislim, mnogi bivši zadrugari komentarišu na negativan način i nije mi jasan taj odnos veza bez veze kako oni to predstavljaju u javnosti. Njima nije jasno. Pa neka gledaju prvo svoje dvorište i svoje veze koji to komentarišu. Ali ja Žanu gotivim, meni je Žana... Naprimer, sa Žanom sam bila jako dobra unutra. Žakica mi je skroz dobra devojka i idu mi zajedno zato što mislim da je Marko Marković jako kulturan momak i dosta ozbiljni koliko god oni mislili ajde, nije se postavio kao muškarac, nije odbranio devojku u datom trenutku, ne, on je samo ispao pametan i nije želeo negde da pokaže neku svoju negativnu stranu, agresivnu stranu, da kažem kao što su drugi muškarci. Ti treba, naravno. Naravno. Tako da ovaj... Još podržavam njihov odnos, tako da drago mi je da su zajedno ako su zajedno i gotivim ih oba. Naši, želim im se usreći, to je to. Zove nas neko, dobro jutro, ćemo poželjeti kome? Halo? Branka ovde. Branka, mi je telefon. Odakle nam se javljate, Branka? Blizu, blizu, jako blizu. Blizu ste gde? Pančo. Kako? Pančevo. A Pančevo, super. Želim da vas pozdravim. I čisto sam želao da prokomentarišem uopšte gledalce koji se javljaju prvenstveno. Ja sam prosto zapanjena količinom mržnje koji ispoljavaju emisijama, ali dobro. Mislim da mnogi stvari mogu da se kažu, a da se malo pripazi na rečnik. Pozdravio bih Maju. I Maja je, šta znam, znate da je moje dete, ja kad u svom detetu bi nekad rekla, pošto sam ja već baka uveliko, bi rekla nekad kad nešto uradi ovo zadavila bi. Ali Maja je osoba koja je jednostavno ne mogu da se imala bi utisak da je sad korad mene i tako, ne bi mogla da se najljeti. Ima nešto, kada se kažu, da se uvuču čoveku pred koru. Ja sam podržavala Anu i ono što je uradila u studiju, apsolutno osuđujem, nije smela sebi to da dozvoli, ali mi je ona jedna draga osoba i ja je pratim i uveći poslijem jedno srce i tako. Inače, emisija koja je emisija ove večeri je zaista bila lepa i ja sam izdržala da ne spavam do sada. Toliko smo puta nasmijeli. Mislim, Darko, ako premotate emisiju, sutra ćete i sami nasmijati. Sutra će se pretpostavljam emitovati tokom dana repriza, pa ćemo gledati opet. Da, pa to. Evo, Maja se mi zabrinula kad je čula da ide repriza, ali dobro. Što? I naravno imala sam ja i u zadnji privatan život me apsolutno ne interesuje za drugara, pošto ja nikoga ne poznajem, pa ne mogu ni da komentarišem. Naravno da mi se zadovoljio neko manje, neko više sviđa, neko mi je bio ono wow. Ali, kako reče Maja, ima svaki televizor, ima što je daljinski, pa brate mi je ako sviđaju promeniti program, ili se ne javljajte u emisiji da onakve reči koristite. Kako je rekla večeras jedna žena Maji, kako je ona u smislu kao nju može svako, vrlo je lako osvojiti. Kao, znate šta, ja bih rekla, pa ona je vrlo lako osvajala ove sve muškarce. Tako da Maja je jedan poljubac za tebe, došlo moja. Tako da ona je mlada i život je pred njom. Budi ti došlo moja i vesela kao što i jesi. I eto, vama želim sve naj i... Eto, budite srećni ljudi.
ako ste srećni i ne ispoljavate mržnju prema drugima, ne trujete svoju dušu. Bravo, gospođo, bravo ste. Hvala, eto, da čujemo i neke lepe stvari, da se neko javi, da prenese neku pozitivnu atmosferu, da posavetuje. Darko, vidiš ti kako ovo večer krenulo u pozitivnom smeru? Ja pozitivna, ti pozitivan, publika pozitivna, gledalci pozitivni. E, naravno, kako ti krene večer, tako ti je to. Tako da, ja ću se složiti apsolutno sa gospođom i njenim rečima, ako si srećan i zadovoljan sobom, sve će ti biti lepo u životu. Ko što meni večera sve lepo? Širiš pozitivnu energiju, ljudi. Treba je širiti jer u životu. Inače, ja ne sam nečem da li ima nešto priča, jer sam uključila ton. Ne slušam mi sada vas. A ja se izvinjam ako sam upala u reč. Ali, znate, mislim da jednostavno čovek treba u životu da se oslobodi svega negativno. To i ljudi. A sad, Bože moj, ovo, ja smatram da kogod uđe u zadrugu, da će na neki način postao. I sad morate istrpiti svašta tamo, ali Bože moj, ali ne bi možda bila gledana. Kao što ima svakakih ljudi, pa i tako, neko voli ovog, neko onog. Inače, ostalo sam još nešto da kažem, da su za drugu šest apsolutno opravdali učesnici, jer su na ulazu dobili, su to bila pozivnica ili šta, za cirkus, tako. Pa Bože mi, na neki način je bio cirkus. E sad ćemo vidjeti koliko će se ova elita, koliko će biti opravdana od strane za drugara. E, ništa više. Puno pozdrava i laku noć i dobro jutro. Svima želim. Prijatno. Da, dobro jutro. Hvala vama mnogo što ste nam se javili. Pozdravite Pančevo. Svi koji želite da pričate sa nama, to možete učiniti sada tako što ćete pozvati 0677-300-300, a to je baš upravo neko učinio. Dobro jutro. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, kako ste svi? Pozdrav svima u studiju. Tako vas slabo čujem. Jel može malo da se... Nadam se da ćete nas čuti bolje. Da. Jao, gospode, Bože, što... Šta vi radite? Jeste sada ustali ili niste ni spavali? Ne, nisam spavala. Gledam Maju Ovdje Snežana. Snežana iz Beograda Kako ste rekli, se zovete? Snežana. Snežana, Snežana. Gde ste u Beogradu, gde živite? Tu blizu Maje. Blizu Maje? Aha. A, lepo, lepo. Znači, Boždovac. Izvolite. Tačno tako. Šta sam htjela da kažem? Prvo sam htjela da kažem da podržavam Maju i da volim Maju. Hvala puno. Jo, kako mi lepo veče, verujte mi. Bolje nego da... Ne, to kad te krene, to je tako. Nije namešteno, mislim. Ne, znate kako, krenulo je od kada je dobila patiku u glavu, sve je krenulo lepše. Samo da nemam, razumete, večeras... Ove ometač. Nekog da me ovako tori, da izvinete, žargonski rečeno, to bi bilo su... Kako patiku u glavu? Patika, gospođa, ne znam da li vi znate o čemu ja pričam, da ne bude sada stvarno pričam. Znam. Videli ste, portali su prenosili to, videli ste, pročitali ste sigurno. Eto. Šali se, Darko. Da. Videla sam. Da, upoznata sam Da, Singerica, radi kao Singerica. Ne znam o čemu se radi. Što sam htjela da kažem, Majo, koju knjigu si čitala na moru? Nisam čitala knjigu, moram da vam priznam. Ali nešto si čitala, držala si nešto. Da, jesam u jednom trenutku. Jo, šta sam čitala? Slagaću vas. Ne znam šta je bilo ono, nešto. Nesto. Verujte mi da sam sad... Popila sam malo vina, ništa strašno, ali... To ne remeti, naravno, moje... Znate kako, da je Aleksandra Nikolić do sada objavila svoju biografiju, verovatno bi čitala Aleksandrinu biografiju, ali pošto nije još uvek završila pisanje knjige, čitala se što drugo. Pa dobro, iskreno da ti kažem, i Simonidi je dosta trebalo da napiše Grabljevicu. Ne može žena to tek tako, znaš, još pritom Simonida je neko koji jako, znači ja ženu obožavam, jako je stručna u svom poslu, ali tako, dijagnoza ljubav, Grabljevica, ljubav u doba kokaina, sve sam ja te knjige pročitala. Ali, na primjer, dok je pisala Grabljevicu, verujem da je trebala inspiracija, pritom iz mašte negdje da stvori to. A zamislite tek nju koja je sve to proživjela. Pričamo o pobednici. Mislim, ipak treba napisati, razumeš, Darko?
Pokrenula si sad, odgovori. Pa šta ja da odgovorim? Mislim, ja ovdje da odgovorim na pitanje. Pa šta sam pokrenuo? Ja sam samo rekao da Aleksandra piše knjigu, piše svoju biografiju. Rekla je da će konačno tom knjigom staviti tačku na sve spekulacije, na istine, laži ili šta god, famu o svom životu. Tako da čitat ćemo kad bude izašlo. Izvolite. Darko, što je diraš na taj način? Koga? Maju? Maju Petka. Ona jadna, nezaštićena, srna, ranjena u snegu, ne zna da se odbrani. Pa što je diraš? Pa voli me da čačnem. Voli Darko mene, ne zamrla. Da. Htjela sam da kažem za slađu, da sam gledala. Jel me slušate? Slušamo. Da sam gledala i vidjela da te u dosta situacija podržavala i da je bila prijateljski prema tebi. Ali što mi se nije sviđalo u jednoj od prošlih emisija je to da je pozdravljala Ivicu. Mm-hmm. A on te je vređao, to se meni ne sviđa. Onda odmah posumnjam. Da je lažni prijatelj, jel da? Da, Zolin. E da, evo kad smo već kod Ivice, on meni čitave večeri šalje poruke. Između ostalih, jedna poruka glasi... Javlja se car. E pa ne znam da, kako sad to tumačite, to ćete mi reći. Vi, naravno. I Maja, kaže Ivica, u 3.51 mi je poslao ovu poruku, kaže Maja ima slatku krv, a muškarac je ko komarac, on dođe, ubode i ode. Pa da, shvatit ću to da je Ivica večeras isto... raspoložen kao ti i ja i da nema nikakvu lošu nameru. Ivica je neko ko obožava da bacate neke, ajde da kažem, da li neumesne, da li ono, zanimljive fore kada sam ja gost, tako da mu neću to zameriti. Neću da zamerim. Jer ja kada sam ispunjena, ja volim sve ljude oko sebe, tako da će to biti slučaj i večeras. Ipak treba da završimo, jer pre Elite 7 narod pita kako valja. Zavisite, gospođo, sad kad bi se ja raspravljala sa svim mogućim šta je bilo u zadruži 6, ne znam nije šta, a u četvrtak idem na operaciju. Pa nemam ja vremena za to. Meni je dan jako kratak. Je se slažete sa mnom? Ne, ne slažem se. Zašto? Ne trebaš sve da praštaš i ne trebaš da boluješ od amnezije uopšte, ne. To ti ne dolikuje. Ako kažeš da si jaka... I ako kažeš da imaš stav, onda moraš da imaš stav. Majo. Ja imam stav, ali verujte mi da uopšte ne želim da gubim vreme. Ne moraš ti da gubiš vreme i ne moraš ništa da kažeš. Ali nemoj uvek da gledaš kroz prste i sve da im dopuštaš. Razumeš? Da, možda se u pravu da imam previše, kako da kažem, tolerancije. Ko je to dobacio? Da. Da, tolerancija i negde onako osjećaja za druge ljude koji možda i nisu baš to zaslužili u životu. Ne. Ja gledam to po sebi. Kakav sam ja čovjek i onda mislim da su svi kao ja. Ne, ne može čovjek uvek od sebe da polazi. To iskustvo sam ja kroz život naučila. Znaš šta me čudi? Što nikad ne doneseš guaranu, a toliko je voliš. A nikad je ne doneseš u emisiju da piješ. Nije baš tako, gospodjo. Da, tu je ima, ali ne moramo sada da vadimo. Tu je. Tako da, dobro. Važno da Maja ima svoj šta. Sad si se sjetila, jeli? Ne mogu da verujem. Nema šta nema kod majkice, sve uvek ima. Dobro, ali nisi pila. Što sam htjela Darka da pitam? Nisam pila, sam... Izvalite. Darko, izvalite. Je li iko video taj razvod od Janjuša? Mislite Enin i Markov razvod? Da. Pa koliko, ne znam, pravo da vam kažem. Pa, treba dokaz, treba da imamo crno na belo. Ja mislim ja da je to sve... Ja sve mislim da je ovo sve laž. I sve ovo da je njegova gluma. Svih ovih koliko sezona, da je to samo njegova gluma i njegova prljava igra. I znate šta još mislim? Pošto je on malo pre pričao Maji na radio emisiji u vezi trojke i šta ja znam da su oni swingeri. Janjuš i njegova žena su swingeri. To je moja teza.
Ne znam, evo takođe, pitaćemo sada Maju za mišljenje. Dijana Lakoš sa Twittera kaže da li Maja Marinković videla istorijsko epsko pomirenje Ene Janjušević i Janjuša koje ona bila svojedobno i rastavila. I onda moš misliti slučajnost oni da se sretu. Bravo, gospođo, pa zamislite, ja rastavila nešto. Kako? O čemu mi pričamo? Opet oni meni da ja rastavljam. Jesu ti ljudi normalni? Jeste. Baš tako. Janjuš je uvek, mislim, Janjuš je zadnjih dana nedorečen kada ga pitamo da li se pomirio u emotivnom smislu sa suprugom. On kaže, ne želim o tome da pričam, nisam siguran, ne znam, kao da je tu negde na ivici, ali da to nije definisano. S druge strane, ja sam video sinoć, čini mi se na njegovom Instagram nalogu, jedan lep video gde je on sa bivšom suprugom i sa svojom ćerkom, imaju neko zanimljivo veče u svom domu, to mi je bilo lepo da vidimo, ali sada se postavlja pitanje da li je došlo do tog pomirenja, u smislu da li su njih dvoje zajedno ponovo partneri. Ja sam posle zadruge tri isto zvala. Dobro. U narod pita me, čujete? Čujem. I rekla sam da je on najveći lažov, da je on baron Münchhausen. Razumete, to je tad moja teza bila i to je tako ostalo. I ja ne znam kako narod njega podržava, nije mi jasno. Meni to nije jasno. Ali dobro, možda sam ja glupa. Meni to nije jasno. Znate kako, možda u tome, evo, vi me ispravite ako grešim, sada iznosim neki subjektivan stav, možda je tu slična situacija kao sa Majom. Maja, koliko god radila loše stvari, opet je vickasta, interesantna, duhovita, pa joj možda gledalci u toj meri ne uzimaju za zlo i nekako je to praštaju. Isto tako, ja mislim da je situacija i kod Janjuša, koliko god katastrofalno bilo to što je on uradio, priredio javnu bruku svoje porodici i prevario ženu, sve katastrofa, ali opet on ima i taj neki šarm, humor, harizmu na koji većina gledalaca nije imuna i možda baš zbog toga se nekako sada, da li je to ispravili ili ne, to je sad druga tema za polemicanje. Ali mislim da možda se celokupna slika svega lošeg što je on u zadruzi pokazuje, uradio, nekako umanji i smanji i da sve to nadjača ta njegova duhovitost i ta harizma koju opet s druge strane ima i Maja. Da li vi delite to mišljenje ili na drugačiji način to komentarišite? Ne. Maja je mnogo slađa od njega. Maja je mnogo zanimljivija od njega, mnogo više. On je meni, neću da vrijeđam, bolje da čutim ovaj, neću da kažem šta, nije Maja je slatkiš bre, njoj možeš na svaki korak da se nasmeješ, razumete? I ono u prvu sezonu kad se družila sa Filipom, kad su bili samo drugovi, oni su bili toliko smešni. Lemur i Lemurica. Filip i ona, oni su bili toliko smešni čoveče. Kad krenu onako jedan pored drugoga, mislim, nikad nije, meni nije sa Janjušem bilo zanimljivo. Nije mi bilo zanimljivo. Nisu bili zanimljivi Maja i Janjuš? Bilo mi je mučno gledati šta radi, šta on njoj radi. A reakcije njene posle agresivne, ali on je to uradio. On je tačno znao šta radi sa njom. On je manipulisao i dovodio nju u ta stanja. On je 11 godina stariji, da ne kažem šta, i on se tako igrao sa njom. On se igrao sa njom. Ne se slažeš, Majo? Majo? Slušam vas pažljivo šta pričate. Iskreno, da budem dosta toga se slažem sa vama, stvarno. Gleda, slušaj, Majo. Znate čemu se radi? Ja ne volim da pljujem. Znate, sad ne ispane, evo, naslov Maja, priča ovo, ono. Ali, od početka, kako ste krenuli govor, da, dosta toga se slažem sa vama i negde i za samo to moje druženje sa drugom osobom i onda posle i taj odnos sa Janjušem, ima tu dosta istine. Prouzrokuju oni sve to u meni, pa onda ja odreagujem, kako odreagujem. Nije to tek tako iz čiste mira. Ne, nije to tako bilo. Šta sam htjela još da kažem? Toliko dugo sam čekala da mi je sve izvetrilo iz mozga. Dešava se. Iskreno da kažem. Kažem, dešava se. Da, dešava se. Baš sam dugo čekala i dugo sam birala dok sam uopšte prošla. Ja, htjela sam još nešto bitno da kažem, ali ne mogu sad da se setim.
Ovo za Aleksandru je istina. Ja sam Maji napisala na Instagram isto to, da je se videla guza. A šta, ja mislite, šta mislite o Maji i o caru? Kako vam je ta konekcija bila? Oni kad gledate ove klipove, najjače je bilo od čitave sezone kad je car Maju uzeo na rame i izveo napolje i pričao tamo u pubu sa njom. To je najjača scena po meni bila. Najjača scena. I ona prošlu godinu kad je plakao onoliko za Majom, kad je diskvalifikovana, ne znam koliko narod ima taj internet i koliko je to mogo da pogleda. Se, naravno, kako ne. To su mi dve najjače scene ove dve zadnje godine. Uh-huh. Eto, šta da vam kažem. Ali eto, postavlja se pitanje kada su i Maja i Filip stvarno i toliko harizmatični, toliko, što bi rekli da se ne uvrede ni Maja ni Filip, to bi klinci u slengu rekli, šifre su im se poklopile, ali stvarno imaju tu neku ludu energiju i kapiraju se isti sleng, isti humor, isti način zezancije. Zbog čega im nije išlo? A mogli su da su bili normalni i pametni, stvarno da imaju jednu fantastičnu vezu, da budu sjajni i zajedno i jedno prema drugom i kao par prema drugim ljudima i da se druže i da stvarno, a opet imaju strasti, imaju energije, imali su tada i ljubavi i svega. Čega je falilo? Da. Poverenje? Ne znam. Utiče sve to. Ja ne razumem ni cara da toliko porodica utiče na njega, da je zna toliko da je slab. On je toliko slab u nekim trenucima. Duva se za jakog, jel da? A toliko je slab čoveče. Ne znam. Ne razumem teško sa onim kako da kažem, sa onim pritiskom što su imali prošlu sezonu, peticu, teško sa onim pritiskom da su to mogli drugačije da iznesu i sa tim nepoverenjem jedan u drugoga. Da. Nije. Ko zna što nosi danas, što nosi noć, možda im se putevi ponovo nekada ukrste, ako sudbina to tako. Oni su najjači. Oni kad gledate klipovi, oni su tako slatki. Mislim, ne oni gde se biju, nego ovi drugi. Da, jasno, jasno. Oni su toliko slatki, nema slađih od njih. Stvarno nema. Šta ti kažeš, Majo? Je li, Majo? Ne kaže ništa. Čuti i razmišljaš šta da gukne. Ne moraš ništa da kažeš. Maji su, čini mi se, zasuzile oči ili se etova. Ne možeš ništa da kažeš. Kako je uvek rekao džepna Venera? Pa slušam vas pažljivo šta pričate. Pisala sam ti na Instagram, možda mi se javiš, Majo. To sam htjela da ti kažem. Slušaj me, Miko. Ja ti to pričam svaku godinu, narod pita, da uzmeš moj broj da me nazoveš. Sad ću da vas zapratim na Instagramu. Kako se zove? Jel ja neću nikada te izdam. Uvek sam uz tebe i uvek ću biti od prve zadruge kad si se pojavila. Videla sam da si nešto posebno, da imaš nešto imaš u sebi što zrači. Razumeš? Da. Kako se zovete na Instagramu? I nemoj mnogo da veruješ drugim ljudima. Razumeš? Kako se zovete? Evo, Maja hoće da vas zaprati i da ostanete u kontaktu. Evo vam idealne prilike. Napisala sam ti tu za ovu Alex. Napisala Ali, gospođo, dajte joj vaš username, zato što Maja je stigla mnogo poruka, neću preko ovog vraga, neću preko televizije. Pa kako sad ostanete u kontaktu? Pošaljite mi poruku, ja sam ovog trenutka, da znam. A? Ništa, sad, Maji, pošaljite poruku. Ja sam te sad zvala da bi ona znala. Dobro, sad ću odmah. I ljubim te i volim te. Majo, slušaj me sad. Nemoj da imaš poverenje od druge. Ti si još uvek naivna. Ne znam zašto si tako dobro čudna. I ne znam. Bez teksta sam. Nemoj svakome da veruješ, razumeš? I ne znam zašto svakome oprostiš.
I ako ti napraviš... Hvala vam. Nekako jako lepo pričate i voljela bih da vas zapratim na Instagramu, ali pošaljite mi poruku da znam da ste vi. Dobro, evo sad ću ti poslati. Pisala sam ti ja ovih... Ali ja ne vidim to, zato što meni stvarno stigne mnogo poruka i ja od mnoštva poruka ne vidim. Napišite mi nekako da znam da ste baš vi, da prepoznam. Da. A šta da napišem? E, poslat ću ti cvetiće, jel može, i srce. A napisat će mnogi, evo, napišite nešto što vi mislite da ću ja prepoznati i to je to. E, prošli put su me okrivili. Slušaj, majče, ništa ne čujem. Čujemo, šta su vas okrivili? Pa, prošli put ste me okrivili da sam poznanica od takije od Maje, a nisam čoveče. Nisam. E, znate kako, evo sada kada mi završimo ovaj razgovor, vi ćete mojoj koleginici koja je u režiji da kažete kako se zovete na Instagramu, ona će to meni javiti, ja Maji. E, može, hoću da vas nađem. Baš imam želju da vas nađem jer mi se sviđa način na koji razmišljate i ja želim da vas... Da. Ja ti to godinama pričam u narod, pita, nisam... Sad sam tek kupila mobilni i ove društvene mreže i to. Zato što mi je stvarno... Toliko puta sam te zamolila da uzmeš broj, zvala sam ti oca. Evo, gospođo, rešavamo sada situaciju. Slušajte, ovako ćemo. Vi i ja sada u programu završavamo razgovor, a vi ostanite na vezi da biste se čuli sa mojom koleginicom Kristinom, koja će vam se sada javiti. Njoj ćete reći kako se zovete na Instagramu i onda ću ja to preneti Maji. Može? Jel može? Dobro, nadam se da je gospođa na vezi i da sada komunicira sa režijom. Hvala vam što ste se uključili. Svi vi koji želite da pričate sa nama, zovite nas, nemate još mnogo vremena. 0677 300 300, idemo na Twitter pa ćemo pogledati nešto